Osnovno vrijedan je divna. Da. Zašto? Ja mislim da je vam svima jasno da ona što se tiče šova ili šovova. Ne doprinose ničemu. Druga osoba jeste Žižak, isti razlog. Treća osoba jeste Nena, isti razlog. Četvrta osoba jeste Vojke, ali nije isti razlog, nego je njegova nezainteresovanost za učešće bilo gde. I peta osoba jeste samo menat. Možda, eto, Viktorija koja, Tanja koja se povukla totalno iz svake ovaj, konverzacije, iz svake komunikacije, a mislim da i tekako ima mnogo što šta da kaže i da se uključuje razgovor. Izvini, Jelena, nisam čula drugu i treću jer su pričali. Reka. Divna, Žiža, Divna, Žiža, Janj, Vojke i Tanja. Nisam rekla. Ne, nego Vojke, nisam ti čula. Ne, Vojke.